te hitno oko para. Evo, kad te molim da te nazovem 500 puta, samo mi se javi da bi znala ove šta i kako dalje. Molim te, pošto sam dobila isplatu od 720.000 dinara, trebala sam da dobijem 51.300, manje 12 koji ste mi dali, manje ovih 6. Samo me zanima šta je u pitanju, pošto sve što sam radila, pitala sam Zoricu Marković, jer si mi rekla da je vaš čovek i da je u produkciji. Rekla si mi to, sećaš se kada si mi rekla, ona mi je rekla i da mogu da odbijem izolaciju, kad sam spavala, hotel i sve, dobila sam amin od nje. Ja te molim da mi se odmah javi. Što se tiče skidanja bubice sa Zvezdanom Slavnićem, prvo sam otišla kod nje u WC, pitala je da li da skinem bubicu, ona mi je isto rekla da skinem bubicu. Znači, sve što sam radila, prvo sam pitala nju, jer mislim da sam vas ispoštovala u svemu, da sam sve ponela na svojim leđima, da sam hendlovala kako sam znala i umela. Kad je Željko bio, spustila sam loptu da debilčina ne pravi haos zbog nasilja i svega. Niko mi se ne javlja, čutim, pitam kad trebam da idem na odmor. Na šta ovo liči? Na ulici sam, ušla sam da sredim svoj život. Javi mi se hitno!